Dobar dan ljudi, dobrodošli u moj novi video. Evo me ovdje na Žutom mostu, tu je i pijaca, tu je i hram, čujete zvona. Sada ću da uđem na pijacu, da vidim cene, ljude, robu i sve to što je vezano za pijacu. Ljudi, dok zvona zvone, liturgija, praznik je u Valjevu, ja ću sada ući na tu pijacu. Vidite, paprika i paradajz. Ove ljute su 250 dinara kilogram. Ovo je dokaz, hoćete veći ili manji? Paradajza ima još 160 dinara. 160 dinara. Rastavci 150 dinara. Aha. Reci govore, što hoćeš, ajde brzo pričam. Marker, jedi. Jedi, paprika je 180 dinara, vidite. 180 dinara su ove jako kvalitetne, mesnate, crvene. Imate ove babure dobre, također 180 dinara. Ako ćete zelene, malo jeftinije, one su 160 dinara. Ništa im ne fali, ali su dobre. Baš su dobre. To vam je to. Crveni paradajz je 100 dinara. 100 dinara, vidite. Ovo kupus. 100 dinara. Gore, ne, je 800 dinara. 800 dinara, malo sitnije 700 dinara, a dulek je 130 dinara kilo. Dobro. Da vidite, cvetla, ljudi, 100 dinara, dobra, odlična. Luki je 800 dinara. Beli, kvalitetan. Kolačar, ljudi, 120 dinara. Domaće, kolačar, 120 dinara. Jabuka domaća neprskana je 150 dinara. 150. Kajmak je 1500 dinara, evo vidite, 1500 dinara, kajmak. A imate i ovaj stari 1800, dakle stari kajmak je 1800 dinara. Evo ovdje je 1200 dinara kajmak, jeftini, zrasko od malo pre, koji je čak i do 1800, ovaj stari, ovaj 1200 dinara. Ovaj sir dobar je 450 dinara, ljudi, 450 dinara. Ljudi, 2000 svinska, vidite, evo vidite šta je roba, 2000 je ova svinska, goveđa 3000. Da li je zato kvalitet? Kvalitet, ljudi, to vam je to. Suđuk, koliko je suđuk? 1700 goveđa. Goveđin suđuk 1700, pogledajte, pogledajte robu, ljudi. Šta je ovo dobro ovdje ovako? Goveđa prošarana. Goveđa prošarana, koliko je ona? 2300. 2300 ova goveđa prošarana, je vidite. Pogledajte presek. Šta da vam kažem, kvalitet je to veliki. Koliko su i dobri čvarci? 1800 kilograma. Kilogram čvaraka je 1800, ovo je, ljudi, kvalitet, kvalitet. Ima i ovi šoder čvarci, koliko su oni? 1700. 1700, pozadi ovo je neka kobasica, neka dobra. I kulen su 1500. 1500, recimo onaj kulen tamo, ja vidite, 1500, znači sve je dobro, kvalitetno. Uslimi ga, kumiću! Ljudi, 1700 je, vidite šta je roba. Adidas. Adidas, Adidas, roba, kvalitetna, 1700, vidite ovu sad ovdje mesnotu. Ko voli malo tanje, ljudi, pogledajte. 1700, ovo je nešto najbolje što sam vidio. 1700, ljudi. Ima, ljudi, ovdje i jeftinije stvari, evo ova bela je 1000 dinara, znači da ne bude sve po dve, po 1500, ovo vam je 1000 dinara. Ovo sa jajima, ljudi, moja preporuka, topo, dobro bude, sigurno.
Ima čak i mas domaća. Koliko je mas? 400. Evo ljudi, domaća mast, ali prava mast, vidite, 400 dinara. Eto vam ljudi, to je to, dođite na pijacu. Ima kao vrlo goveđa, 900 dinara. 900 dinara kao rumu. Goveđa. Goveđa, evo ljudi, 900 dinara goveđa, ljudi, pogledajte. To vam je to, jedan čupa art, dođite s ratom. Evo vidite, kačerac pijaca. To je dobar peršun ovde. Ljudi, samo 40 dinara ovde, pogledajte. Ima 3 godine ta cena. A vidite, šta kaže čovjek, 3 godine ova cena peršuna, 40 dinara. Koliko je ovo? 200 dinara. 200 dinara kilo pečenog uleka, ljudi. Pečena da se ne mučite, a ima i ovaj. 120 nepečen. Evo ljudi, vidite iz prve ruke, dakle, da se ne mučite, 200 dinara dulek. Tu je ovaj odličan peršun, samo 40 dinara. Zdravo, ljudi, prepuno vitamina, to vam kažem, to vam garantujem. Dobro, a zdravo. Ljudi, pogledajte šta je listina mlada, sveža, samo 70 dinara. Ovo je iz Babine Luke, je li tako? Da, da. I da sam zapamtio, Babina da, Luka. Da, vidite, da. 70 dinara, ljudi, vidite šta je roba, šta je... Zdravo, dobro, 70 dinara, Dijan Čupa, art. Profil, ljudi, 350 dinara, vidite šta je roba, sveža, dobra, 350 dinara karfil. Ljudi, mega paprika, 280 dinara, mega veliki kvalitet, samo je 280 dinara. A robe, ljudi, ima samo tako robe, dobre, kvalitetne. Au, ljudi, pogledajte šta je paprika, to je ta cena, 280. Svaka čast, ja već je nisam vidio, zaista. Pogledajte ljudi, vidite šta je roba. Nema veze i zelena i crvena kako hoćete, ali ovo je stvarno kvalitet veliki. Evo vidite, pogledajte ljudi. To je to ljudi. Roba kvalitetna. Ovdje vidimo ove somborke. Koliko je ova somborka? 250, ona malo ljutne koliko znam. Ko voli ljute, malo, ove su odlične somborke. 250 dinara. Vidite, ljudi, krompir 100 dinara, dobar, odličan. Odličan krompir 100 dinara, imate lepu šangarepu ovde. Koliko je šangarepa? 120. 120 dinara. Sve domaće, sve dobro, a ovaj kolačar, koliko je kolačar? 150. Ali je ono kvalitet, zaista. Beli domaći, 1000. 1000 dinara, beli, vidite, ljudi. Šta je roba? Roba dobra, kvalitetna. Sveš peršun. Koliko je vezica tog peršuna? 50 dinara, ljudi, ali vidite, ovo je baš sveže, tek ubrano. 50 dinara. Celer 350 dinara, vidite, ali kvalitet, vidite, sveže, 350 dinara. Zeleni paradajz za turšiju, kako hoćete, 150 dinara, vidite. Dobro, sveže, kvalitet. Cena, znači na kilogram... 120 dinara na kilogram je dulek. Domaći, dulek. Domaći, pravi, ali vidite pravi, sad ovo. Tu. Pogledajte ovo, ljudi, odakle je ovo stiglo ovako dobro? Koje je mjesto ovo? To je u gradu Valjevu. U gradu Valjevu, ali odakle? Da, ovde, dole, iz Kolubare prema Beloševcu. Iz Kolubare prema Beloševcu, ljudi, vidite, pa poslije nemojte reći da i ovde ne uspjeva dobro, a zdravo, a veliko. Ljudi kaže, nekad upecaju šarana, pa ga ovako prikazuju, a, ljudi, da se lepo vidi. Pogledajte šta pa je dole. Pa ga posle uzmu, pa ga poljube. Pogledajte, ljudi, a šta je ovde? Ovo ima sigurno koliko prilike? A nekde oko 17 kilograma. 17 kilograma, ljudi, mega dulek, vidite. Vidite ove dobre domaće proizvode, kako kaže čovek, za pečenje, dobro, za pite, za sve živo, zdravo, prepuno vitamina, evo ja da vam kažem, karaton vitamin A, vitamin C, znači za oči, za kožu, jedite, ovo je dobro, zdravo, moja topla preporuka, dulek, mega dulek, a mi idemo dalje, Dejan Čupa, art.
Belo grožđe 300, imate belo, imate crno, 300 dinara. Dobro, kvalitetno, 300 dinara. Orasi su 1000 dinara. 1000 dinara. Kruške, kruške su 200 dinara. 200 dinara kruške. Jabuke su ovde 100 dinara. 100 dinara. Grožđe je ili 250 dinara, dobro, odlično. Crno, belo, birate kako volite. A vidite. Suva šljiva. Ovo treba da snimiš, doći. Suva šljiva je, ljudi, 400 dinara, vidite. 400 dinara. Ova sa košpom. Bez košpe. 500 dinara bez košpe. Ali je kvalitet. Ljudi, vidite, kiseli kupus, kiseli ribanac. Da birate šta volite, šta želite. Koliko je kilograma ovog? 200 dinara. 200 dinara. Ljubanac, 200 dinara, ljudi, pogledajte, kvalitet. Koliko je ovaj u glavicom? 200 dinara. Isto 200 dinara. 200 dinara. Samo izbaci Spasojević. Spasojević, ljudi, Spasojević, 200 Spasojević, dinara. Spasojević, 200 dinara sve. Ljudi, čuli ste za 200 dinara i ribanac, i glavica, i glavica, i sve živo. To vam je to, a mi idemo dalje. Cveće, prilepo cveće. Ovde na ulazu u Valjevsku pijacu, možete ovde vidite. Paradajz, 80 dinara, a ovdje ima i mladi luk, vidi, mladi luk.
50 dinara veza, ljudi. 50 dinara mladi um, ljudi. Samo 50 dinara. Ljudi, mala pauza, kafica, kisela voda. Mala pauza. To zadovoljstvo ovdje košta 120 dinara, znači zaista jeftino, 1 euro. Kafa, kisela voda, 120 dinara, mislim da možete da vidite. To je to, to je Valjevo, to je zelena pijaca u Valjevu. Dođite, provjerite, uverite se, 120 dinara, kafa i kisela voda. Evo, dokaz da sam na pijacu. A uz to, ljudi, ovdje i muzika, uživo muzika iz ovih malih bifea, malih lokala. I to je tako, svaki dan. Čupa, ostanite, nemojte prekidati gledanje, sledi nastavak, a mi idemo dalje. Ovo zapratite, subscribeujte mi, lajkujte, šerujte, delite i pomagajte moj rad i rad kanala Dejan Čupa Art. Jabuke su 120, limun je 300 dinara, pomorenča 300, ova zelena jabuka je 120, ananas je 250, nar je 220, imate i dunje za 150, kruške su 250 preko puta hrama Mrdak, dakle veliki izbor jabuka, više vrsta, 120 dinara. Krompir je ovdje 100 dinara, Mrdak preko puta hrama, luk je 100 dinara, imate sveže tikvice 150 dinara, vidite. Koliko je praziluk? 170. Praziluk je 170, ovdje je beli luk, povoljna cena 600 dinara, vidite, samo 600 dinara beli luk. Primetio sam da je i 800, 900, ovdje je 600 dinara. A rotkva, vidite, jedni rotkva, 140 sveža rotkva. Imate ove lepe paprike, babure. Koliko su babure za punjenje? 250 dinara, vidite, ljudi, još može da se radi, da se puni. Imate karfiol, 320 dinara, dobar, odličan. Imate ovaj zeleni paradajz za 150 dinara. Imate i sombor, koje je malo ljute, 250 dinara paprike. Vidim spanač, koliko je spanač? 350. Spanač je 350 dinara, ljudi, vidite. 350 dinara je spanač. Još ima krastavaca lepih, 130 dinara, ovdje je paradajz. Dakle, kod Mrdaka preko puta hrama 250, crveni, ovaj roze je 300 dinara, ovaj sitni je 130 dinara krastavac. Kupus je 100 dinara, a vidim i mladi luk. Koliko je mladi luk? Mladi luk je 70, a salata 100. Dakle, mladi luk je 70 dinara, vidite, lep, svež, a zelena salata je 100 dinara, ljudi, vidite, 100 dinara zelena salata ima je, to je to. Paradajz je zaista odličan, ovdje ja vidim sad odmah ovaj presek, topla preporuka, 250 dinara, ali zaista odličan paradajz, ovaj roze je 300, vidite kakav je, kao da je sad juli, a ne oktobar, evo ljudi, vidite. To je to preko puta hrama, Mrdak, voće, povrće, a mi idemo dalje, Dejan Čupa Art. Ljudi, 100 dinara je kupus, a 80 dinara je na veliko, znači odlično kupus, prva liga. Paradajz. 160 dinara je na kutiju paprika, odlično, 160 dinara. Na kutiju paprika, boli glava, vidi ljudi, prva klasa, odlično. Mandarine, ljudi, 250 dinara, vidite kakve su odlične, odlične. Vidi se, sve govori snimak da se radi zaista o kvalitetu. Paradajz, ljudi, 250 dinara, vidite, odličan, veliki, krupan. Ja zaista ne znam, nisam vidio bolji. 250 dinara, ali zaista kvalitet, 250 dinara. Ljudi, kod Milovanovića, sad su mi upravo rekli,
ovaj kvalitet. 300 dinara. Kod Milovanovića 250 dinara paradajz, a ovaj roze vam je 280. Dakle, odlična roba, kvalitetna, Milovanović. Plavi paradajz, 150 dinara, 150 dinara, ljudi, ja već nisam vidio. Kvalitetni, 150 dinara. Ljudi, ja ovo završavam, ovo mi zapratite, subscribeujte, lajkujte, šerujte i delite, a ja sad idem ispred hrama da vidim šta se tamo dešava. Dejan Čupa Art, veliki pozdrav, ostajte zdravo, zdravo. Ljudi, da ne bude samo da pričam, gledajte sad, sad ćemo malo i da uzmemo ovog dobrog luka. Dobar luk, 700 dinara. Dobra stvar. Evo vidite, ljudi. Vidite, pogledajte šta je roba. Dobra, kvalitetna.